Dobroveče, luda kuća kod kraja i to iz moje sobstvene kuće. Svim svojim prijateljima želim dobroveče, a svim svojim neprijateljima poručujem crknite dušmani, zvezda Dejan Stanković kraj stiže. A kako i ne bih stigao kada ću ovom drugom klipu da ugostim prvu damu Srbije, gospođu Tamaru Vučić i prvu eks-razvedenu damu Srbije, gospođu Kseniju Vučić. Obe će pričati o intimnim stvarima, o odnosu sa našim predsednikom, živ bio Aleksandar Vučić. Aco Srbine! E pa sad, krenimo od vas, gospođo Ksenija. Vi ste, pored toga što ste izuzetno cenjena i poštovana novinarka, svaka čast što ste radili sa Tačijem intervju, Tačija ste onako baš, što se kaže, s tri prsta, a? Ako voli on to, nego neće da prizna. Ja sad želim vas da pitam nešto intimno, nadam se da ćete mi odgovoriti. A zašto ste se vi razveli od našeg predsednika Aleksandra? Zašto je osetio potrebu, to samo on zna. Interesantno, to ćemo ipak morati da pitamo njega, a ono što moram ja vas da pitam jeste kakvo vi mišljenje sada imate o vašem eks-suprugu Aleksandru Vučiću? A i dalje, opasan momak i... Opasan momak, kažete, nemojte ga više hvaliti, molim vas da se ipak ne naljuti njegova aktuelna supruga Tamara. Dobro, izvinite, vidim da ste se malo zbunili, neću da vam stajem na muku, a recite mi, kako je vaše mišljenje o Aleksandru i njegovoj aktuelnoj supruzi, gospođi Tamari? Šta vi mislite o njima kao paru? Imaju potrebu da se nađu svuda, na svakoj tački na kugli zemaljskoj, ja to razumem. Dobro, to vi mislite o njima kao o paru, a šta mislite samo o Tamari, našoj prvoj dami Srbije? Kako je vaše mišljenje o njoj? Ali iskreno, molim vas. Ne znam, eto, ne znam. Dobro, dobro. A recite mi šta generalno mislite o njihovom braku, mislim na vašeg bivšeg supruga i na njegovu sadašnju suprugu. Bojim se, ne bojim se, to se tako kaže. Zapravo se ne bojim. Mislim da će on trajati kraće nego što su mnogi verovali da će trajati. Prigrizite jezik, Ksenija. Tamara je baš dobra, a i naš predsednik je voli i naš predsednik zaslužuje da bude srećan. Nego kažite vi meni, ja sam čuo sad, da li je to istina, evo iz prve ruke želim odgovor. Dakle, da li je to tačno da se vi i vaš bivši suprug Aleksandar u poslednje vreme često dopisujete preko društvenih mreža, tačnije preko Instagrama i to posle ponoći? To traje sad već skoro dva meseca, zapravo od Božića, onako intenzivno. Boga mi, ne znam šta bih rekao, ali za sam kraj imam još jedno pitanje. Kako ste tepali mlađeg brata od vašeg tadašnjeg supruga Aleksandra, gospodina Andreja Vučića? Da li ste mu tepali i kako? Kako ste ga zvali od mila? Ko mali Perica. O Bože, Ksenija. Hoćete reći da ste Andreja Vučića tepali, da ste mu tepali mali Perica? Ne daj Bože da mali Perica, da Andrej Vučić gleda ovaj video, mada on sve vidi i čuje. Pa nemojte to da pričate u mom videu, molim vas. Ajte, Ksenije, sada ste slobodni. Možete da idete lepo vašoj kući, da bih ja najavio moju sledeću gošću. Zbog nje sam obukao drugu odrednu kombinaciju. Kao što vidite, sada sam sav u crvenom, zato što crveno sluti na radost, a ona je naša radost, zato što je ona prva dama Srbije, zato što je ona Srpkinja, zato što je ona žena našeg predsednika i zato što je svi volimo zbog našeg cenjenog, voljenog i dobrog predsednika. Ona je, kako da vam kažem, jednom rečju, naj. Vučić je njeno prezime, a Tamara njeno ime. Dobroveče, Tamara. Ja sam Tamara Vučić.
Drago mi je, Tamara, ja sam Dejan Stanković Kralj i trudim se da ponovo dobijem svoju emisiju na nekoj nacionalnoj televiziji, kao što se i Dragan Đilas trudi da ponovo dođe na vlast, dakle, bezuspešno. No, nećemo o meni, ovde smo da bismo pričali o vama i moje prvo pitanje upućeno vama, draga Tamara, jeste to da s obzirom da ste udati za prvog čoveka Srbije, s obzirom da on ima na plećima celu zemlju, celu državu, pretpostavljam da kada dođe kući da je neraspoložen i da je previše umoran, pa šta vi u tom trenutku radite da ga raspoložite kada dođe kući? Trudim se da mu pričam, da pevam, da glumim, da plešem. Nas dvoje razmenjujemo osmehe, poglede, usklike. I kad vidim da on maše svojim ručicama i nožicama, ja znam da radim pravu stvar. Svaka čast, Tamara, tako i treba. Nego Ksenija Vučić je rekla jednu rečenicu koja mu se možda neće dopasti. Rekla je da ona u stvari ne zna šta misli o vama. Kako vi to komentarišite, molit ću vas lepo. Svakako nisam razumela suštinu te rečenice. Dobro, dobro, nemojte se ljutiti. A moje sledeće pitanje upućeno vama je, zapravo, svi mi znamo da naš cenjeni i dragi predsednik ustaje pre svih, Zoran Marar, što se kaže, negde oko 4:30, on je već aktivan i uči neki strani jezik. Pa kako reagujete kada i vas probudi oko 4 ujutru i kada vam kaže: Tamara, idi u kuhinju, ti moraš da mi spremiš nešto da jedem, s obzirom da imam da učim ovoliko puno, a zna se da snaga na usta ulazi, a zatim mora da rešava preko dana i mnogo bitna državna pitanja, a upravo kako snaga na usta ulazi, konkretno pitanje vama, kako reagujete kada vas suprug Aleksandar probudi, dakle oko 4:30, 5 ujutru i kada vam kaže: Tamara, idi u kuhinju, tamo ti je mesto? Ja moram da kažem da se kod mene desio za mene važan moment kada sam postala svesna da ja ne treba da budem ni na jednom drugom mestu. Bravo, odličan odgovor, gospođa Tamara. Ja sam stvarno iznenađen. Hvala vam puno na ovom odgovoru. Ja sam siguran da će sad sve domaćice da vas vole još više, zato što vi kao supruga predsednika koja možete da se kupate u zlatu, ustajete u 4, u 4:30 i kao prava domaćica njemu spremate srpske specijalitete, spremate mu sarme, spremate mu punjene paprike. Dakle, tu je zatim verovatno i neki paprikaš, neki vojnički pasulj, svaka vam čast, bravo Tamara. Molim vas i dalje spremati našem predsedniku da dobro jede, zato što je to nama bitno. Uostalom, nije on samo vaš suprug, on je i naš, mislim, predsednik, a vaš je suprug, da, to sam mislio. Evo, pošto se bližimo samom kraju ove naše lude kuće kod kralja, vi, gospođa Tamara, imate priliku da preko ove emisije kažete šta god želite vašem suprugu, a ja se nadam da će on to videti. Dakle, šta vi, Tamara, želite da poručite vašem suprugu preko emisije? Svaki pokret, svaki osmeh, svaki pogled, svaka reč, svaki dodir je važan. Gospođo Tamara, hvala vam puno na gostovanju u mojoj emisiji. Ja vam želim puno sreće i da ostanete još dugo, dugo u braku sa našim predsednikom i da mu rodite još najmanje 3 dece. Hvala vam puno još jednom i Tamara, ja moram malo da privatizujem ovu emisiju, imam jednu molbu za vas. Molim vas, ko Boga vas molim, ako imate neku vezu, da me ubacite na neku nacionalnu televiziju da vodim emisiju. Molim vas, pa ne mogu više iz kuće, ne mogu, trunem ovde iz kuće. Ako to uradite, ja ću vam kupiti buket najlepših holandskih ruža koje postoje. Molim vas, i doneću vam najlepšu belgijsku čokoladu. Hvala vam još jednom. Živi bili vi i vaša porodica. Voli vas Dejan Stanković Kralj. Ćao! Srbine!